Evo konkretan primjer kada je reč o jelu ili o hranjenju dece. Roditelji naravno često tu imaju izazov budući da dete u svom odrastanju isto tako ima određene potrebe, uči šta može, šta želi, šta ne može, šta ne želi itd. Često ćemo iz našeg straha da će dete ostati gladno ili da neće dovoljno dobro da raste i da se razvija ako ne jede, imat ćemo često potrebu da ga nekako na silu nateramo da ono jede. Međutim, ono će tada po prirodi svojih stvari da uđe jedan otpor i ta takozvana protiv volja, nešto što će da kaže je sad baš neću, će da bude još jača. Evo jedan konkretan primjer. Dete dolazi do stola i tata mu kaže, trogodišnjak je u pitanju, hoćeš jabuku? Ne kaže, obraća mu se i kaže, evo ti jabuka. I dete odgovara, neću jabuku, hoću jabuku. Stvar je u tome da kada mi je nametnuto, neću, a kada mi je ponuđeno ili kada sam mogu da odaberem, uzeću. Naravno, to nije uvijek slučaj. Dete, pod broj jedan, svako živo biće osjeća potrebu da jede kada je gladno i ješće. Stvar je u tome što mi nekad u želji da išta pojede napravimo neke lošije izbore, pa onda snishodimo na taj način da evo nek bude barem ili ne znam pretarano slatkog ili ovog ili onog, gde to neće biti na to dobro po dete, jer se i mi osjećamo loše. Ključ negde, neka mera bi bilo biti umeren u tom pristupu, ukoliko je moguće ponuditi u takvim situacijama, ne uvek, ali u takvim situacijama, dve opcije. Postoji ovo, šta želiš od ta dva? Ukoliko dete baš nikako ne želi da jede, u pitanju je, ne znam, neki ručak ili večera, kako god, ako mu se lepo više puta objasni da će sledeći obrok biti tek tada i tada i da će biti isto to, na primjer, za taj obrok, i tada se ostane dosledan u tome. To je ključ. Ne, ono, žao mi je sad deteta i tako dalje, nema što da bude žao. Dete ima zdravu hranu ispred sebe, ukoliko je gladno, ješće. Nego tim nekim situacijama mi tada posegnemo po našim slabostima ili uđemo u jaku grubost, imamo potrebu na silu da ga nahranimo sad, što je još veći otpor, da će još više imati otpor prema hrani. Ako ne sad, onda kasnije može imati izazove s tim. Ili idemo do toga da ćemo napraviti 5-6 opcija, pa sada ono da bira, gde mu šaljemo poruku da ovaj svet je takav, da ti ono što ne želiš sasvim je u redu i dobit ćeš 5 novih izbora. Taj svet u kojem će on ući nije takav. Kao što nije takav ni da će na silu morati nešto da pojede. Važno je, naravno, različite su situacije kad dete ima godinu, dve, tri, kada dete ima 5 i 10, ali ono što jeste važno da dete... Odnos kakav ćemo mi izgraditi prema njemu u tome i iz kakvog svog unutrašnjeg stanja ćemo mu to reći, to će biti ključno. Jer ukoliko uspemo i nađemo način da ostanemo u miru u sebi sa svim onim što je u nama, sa svim tim besom koji se sad podigao, ona čuvena rečenica, ja toliko se trudim da zaradim, da obezbedim osnovno, ti nećeš da jedeš, to je nepoštovanje itd. To nema veze s detetom. Dete u tom trenutku samo jednostavno možda nije gladno. Ali... isto tako mora da nauči da sad je vreme jelu, u redu ako nisi gladan, ali da znaš, sledeći obrok će biti dosta kasnije i bit će opet ovo, neće moći neki slatkiš umesto toga, jel? Tako da probamo da razdvojimo tu šta je ono što je u nama, koji su naši strahovi, i često mi tu ponavljamo metode koje smo sami imali od naših roditelja, gde se mora na ovaj ili na onaj način, a sami se sećamo da nama to nije bilo baš prijatno, ali onda ide ona čuvena rečenica, ali šta mi fali? To bi bilo svašta da se kaže na račun toga.